Tako da, to je bilo to. Hvala puno. Vojke? Hvala, Vojke. Dobro. Saro? Ana? Gobočica, meni se sviđa jer ovaj... Hvala. Nije mi, nijednom trenutku mi nije bilo dosadno, ovaj, kao kod prethodnih vođa. I kad sam ja bila vođa, meni je jako bilo dosadno da slušam samo sebe, a kamoli vi. A ovaj, ti si mi omiljeni od svih koji su bili ovaj, kao vođe. Nemam ništa da ti zamerim. A ništa mi nisi ni dao da radim, jesi malo da počistim ovaj, dnevnu sobu, to je bilo to. A što se tiče ove fabrike, ja iskreno stvarno ne znam šta da mislim. Naravno da verujem Slobi kad kaže da nisu bile tu gliste. Isto sam ovaj, savjela situaciju kad smo mi onaj pasulj, kao kad bi nama donili pomešano, znam da smo sve izvadili.